Evo šta reći nakon ovakvog sramotnog poraza. Pišta, igrali smo vrlo loše. I tako mi je žao što smo zadnju predstavu na ovoj ligi ovako izveli. Ali eto, sljedeće sezone se nadam da ćemo odigrati puno bolje. Jer ovo stvarno nije bilo dobro. I eto, što bi smo skoristili priliku da još jednom čestitam protivnicima i organizatorima za ligu. Evo što reći, moguće je Pirova pobjeda, previše smo se namučili. Bosna sve dalo sebe, čestitam svojim momcima, stvarno dali svaka im čast. Nadam se u sredini finala ćemo isto ovako utakmicu ponoviti i do ostatak valjda ćemo u polufinale, ne znam. Možda se dogodi neki čudan. Ajde, hvala vam još jednom.